oblikujemo plan. Mi smo, to nije mi smo rekli u Bilalovom planu, a ona, djevojka, jednostavno ne može da to pokrije, jer je u biti, ona ima trip da ovdje poslata da, još to par ljudi rekli da je ona poslata ovdje da zaradi pare za njih. Da bi oni to nešto, ja ne ulazim u to, ona možda uzim svoju nagradu i da dadne sve u golubarsko društvo. Mene to ne zanima. Ali sam joj rekao, ako si imala aferu, ulaziš kao devojka od muža, od Dragane Mitar. Razumiješ? Pozdrav za Draganu Mitar i pozdrav za mog brata Marka Cunera. Znači, ako si ušla, posle u priču sa Janjušem, u priču sa Carem, u priču sa Osmakčićem, u priču sa... Ma ne znam, bilo je tu još par momaka. Nek su živi i zdravi. I ostaješ kod Dejana. Ulaziš u zadrugu pet kao zauzeta devojka, za dva dana si s Osmančićem. Pa juriš Janjuša, pa juriš Cara, pa ovo, pa ono, i dolaziš kod Dekije. Ok. Dekije je tu bio rastrojen, ja njih dvoje maksimalno podržavam, Dalilu maksimalno prozivam ovo, ono. Dalila, to što se zaljubila, ništa nije bilo strašno. Dalila ni jedini gest bio loš, što je ovdje ljubi se starom, pa dođe pa naša Mara Dekija. To je bilo za osudu. Inače, što je ona se razvela i treba je Dekiju reći, vidi, oči moje lijepe, ne ide. Ne ide. Ne ide. A ne ono, pusti me, ne znam šta mi se dešava, pusti me, pusti me, ma pusti daj, me. Ma daj, pa šta držiš ga na čivilu, kako ovaj te ostavi, pa to mi je sranj. Ali opet je ona to iznijela, svaka njoj čast. Iznijela to momaču. 9 mjeseci su svi bili protiv nje. Jedino je Cara imala, pa je on još na šamara, pa je uzme, pobaca sve stvari, pa ona opet uveče se na montira i kaže, to ne možete mi ništa. Svaka je dobro, mudovito, da. Ma svaka je čast. Iznijela je ona to jebeno, Boga. Ali, nek su živi i zdravi, tako nisu ni ovoga, pozdrav za njih, nek su živi i zdravi svi. E, šta se dešava? Ona dolazi, ima pravo da se promijeni. Pričao sam ti o mučenici. Ovaj naravno, svi se menjaju. Svi imamo pravo i da se postanemo i bolji i gori, da je Bože. I da ostanemo isti. Ja prihvatam da je ona djevojka se promijenila. Ona kad je ulazila, ja Dekiju dobacujem s prozora. Postavljam da ona zna da sam ja čovjek koji je njega ganio, koji je našao da mene tu noć nije bilo. On se nikad ne bi refrešao. Nikad. Nisam ja to radio, mene je Bog poslao tamo. To je sve od Boga, ali nebitno. David je mene zvao u 12 sati noću, ne ja Davida. E, molim te, 12.1 bilo, molim te, ali možeš, mogu, ja sam očeo prvo u Zemunsku bolnicu, nije tu, pa sam očeo u Belmedek, nije bio tu, dok sam ja to jurio vamo tamo, ja sam očeo u urgentni centar, napravio krug, nikog nije bilo, parkirao se na sami ulaz, ušao, stavio masku, stavio kačket, jer je tada si još ovdje bilo obavezno maske, s kačketom ušao, pitao jednu medicinsku sestru, kod da nije ovdje onaj mali zadruge, kaže, jedna ga na skeneru. Otišao je gore. Sačekao da on bude gore, rekao Dejanu, nazvao Davida, rekao, evo ga gore. Kaže, onaj, molim te, javljaj mi, evo meni iz veternika, vozim pun gas. Ja kažem, polako, ne divljaj, ja ću ići ispred njih polako, ima ona, kad se spuštaš sad, naš, ono, na semafor, ja ću zadržati dva, naš, ako bude Vojvodi Milenko. Ma da, rekao, spustit ću. Oni kreću, ljudi, ja polako, oni što će, još od, djela sam vozio na velikog džipa tada, nema mi potrebe, momci vozi jedan, da mi se nešto obilaze, i ja ih pustim polako da me obiđu, ja idem za njima daleko, njega zovem gdje si, evo me kaže, stigao sam u Šimanovce, mi smo bili tada kod Grmovca, to je nasilje posle Dobanovaca. Onaj Grmovac, što je Šešelj dao izbjeglicama pred Šimanovcima s lijeve strane. Dobro. Eto ga rekao, kombi ti je na kapi za 5 minuta, za manje od 5 minuta. I ja dolazim, on tu viče, ne ovo, ono, tu su ljudi, šta su oni radili, nemam pojma, uglavnom neki se u kući ne pojavljuje 2 dana, znam ja šta je bilo, ne mora svima da se kaže. No. Deki ulazi u kuću i definitivno raskida sa Dalilom, za sva vremena. Kurac bi se oni snašli i našli da ja nisam ovoga našao, da nisam javljio, da to nije sve bilo tako. On bi morao stoji tu na toj kapi 5 sati. Pritom je bio pošao po Beograd, ja mu kažem, kad se jedan mene pita gdje je to. Dečko nije iz Beograda, ne zna kada. Da. Ne zna to znači. Posle sjedimo njegova mama, Biljana, i David i ja na benzinskoj pumpi. Eto, mi sjedimo tu, dogovaramo se, i ja mu kažem, otiđi ovo, otiđi ono, i ona kaže, će do manastira, ćemo pošli brancu, da će ovako, da će onako, da će ovo, da će ono. Oni su tu potencirali nekim stvarima, dosta ko ljudi, radite šta god da bude, od Boga i to je to.
Taj momak kad je izašao, me nikad nije nazvao telefonom da mi kaže riječ. Ja sam ga zapratio na Instagramu i nju i njega, jer cijela Srbija je stala na njihovu stranu. Da. I ja sam nešto Dalilu zajebavo prozivo, gdje je mene Dalila nazvala, poslala mi poruku, dragi moj Sareli, ovo ono, nemoj da ja kažem s kim si ti bio, ona je aludirala na neke od tih djevojaka, s tima sam ja jako blizak, da kažem ti ako hoći ti to slobodno kaži, jako sam bio s tim djevojkama, bio sam s svojim djecom. A ti, ako hoći to kaže, kada se mi čujemo, mi se okrenu telefonom, jedna mi kaže jebe mojeva, jebo me ona, jebo me, svi me prozivaju, pa je li ti, znam ti ženu, znam ti djecu, ručali smo, vidjeli smo se, one i deki s jednom bili je kod na ručak, bili u dormitoru, ja kažem, evo Dalila, brišem, neću nikad više. Jer ja i stvarno sam obrisao, nisam više nikad zajebao. Ja protiv Dalile nemam ništa. Kao što nemam ni protiv Dekija, kao što nemam ni protiv Davida. Da. Ja sam samo rekao kako stoje stvari. Ona sinoć viče, e sad, ti si djevojka iz Beograda. Da. Ona je iz Beograda. Da li kod nas neko viče haram, halal? Ja kao bosanac to govorim, halal ti bilo. Ali ona to govori non stop u prisustvu Bilala. A mi to Sarajlije govorimo. S kojih ti pobuda sada pričaš takvim jezikom i takvim vokabularom, gdje je to, znači, autentično onaj turcizam koji je ostao kod nas u Bosni, koji mi to upražnjavamo, mi kao bosanci. Pa ne znam za njenu priču, ja konkretno sam živjela u muslimanskoj zemlji jako dugo i meni je to ostalo, ja s mojim društvom to pričam. Ja te pitam ona. Ne znam u njenom slučaju. Ne znam ni ja, ali neka. Meni je to simpatično i ja to volim da kažem. Pa ja volim da kažem inšalaj, alhamdulillah i ostalo. Inšalaj i alhamdulillah i... Meni je to sve okej. Ali ne znam u njenom slučaju. Selam aleikum, aleikum, selam i sve okej. Sve redom, da. Nikakav to problem nije. Ali zašto ona to sada, razumiješ, gleda? Znači, neće sigurno da fascinira Dragutina iz mojih koca. Ali ne bitno, ima pravo na to. Ja sinoć kad sam rekao, e, neću halal, kaže ona, znači haram, i onda gleda on je kakav, i treba poznavati tuđe kulture i tuđe, ovaj, to je turski, uopšte kultura, bre, čoveč. U Bosni, i mi smo prihvatili taj turcizam od soga, dogme i hrane, i kod nas je prilijepa hrana, upravo zato je ti ćevapi nisu došli iz Strebevića, nego su ostali, znači, ali ne biti. I ja to volim. To je dio mene, ja sam bosanac, rođen, pa ja mogu ja. Nisam ja, koji što odu u Crnu Goru, a gdje se, brate, što radiš? Znaš, ovih kad odu u Njemačku, kao, kako se kod vas kaže, hendi? Nije hendi, nego mobilni. Kad sam čuo ga prošle godine, ma nabijem te nakon, i tebi i hendi. Da, kako je, na tanki štele da stane. Na pumpu jebem ću. Kao partpark. Imalo je nekaj partpark. Jedna parki na tebi. Izađi na autoban, ma jedi govno jebote. E, to je ta malograđanština, ali nebitno. I ona sad je ovaj kad tu uzima neku priču, ja to prihvatam maksimum simpatično. Upravo, pošto ona viče, dekim, volim te najviše na svetu, dekim. Meni to onako. A dojko, ovdje znam, neću sad da uzme da viče, deki. Svako ima svoj način izražavanja. Ja to prihvatam. Otišao je u rajski vrt, deki je bio, došla, kaže, pozdrav je Uroša, pozdrav je ovoga, pozdrav je onoga. Torta je bila, sve full. Ali ja vidim da ona nešto kisela. Nama stižu stvari. Joj, kaže, što meni nisu stigla stvari? Kažem, još ja tješim. Kažem, što su ti stigla stvari, ženska glavo? Bio čovjek, nema 5 dana. Da. Kako su ti više stići stvari, jebate stvari? Pritom nisi ti u internatu, pa da te šalju sveske svaki dan. Imaš stvari i klep te jebo, možeš doljetka biti u njima. Da. Ne, ne. Eko, ja ne smam se zaljubim, to je ne znam zašto je rekao, u kom kontekstu. Ako ti zaljubljiva ženska glava, imaš momka. Pri tome, tek ste se smuvali, veza, ovo, ono. Znači, tebi je to rekla? Tu je komentarisala ona nešto, razumiješ? Je to rekla jednom kao, jer je bismo ta neka priča, i danas je stiglo i pismo. Pitanje. Razumiješ? I pita ona što je bila loći od mene. Ja šutim. Međutim, povijekla se 2-3 puta tema, kao to napadam i čistim, ne znam šta mu smetam, ja šta ovu, šta onu. Ja kažem, ti moraš da shvatiš da si ti trofej. Kaže, kako? Ljudi koji su s tebe bliski, podržat će ih veliki broj ljudi koji podržavaju tebe i Dejan. Ljudi koji su protiv tebe, podržat će ih veliki broj ljudi koji su protiv Dejana, koji su uz Dalilu i ove ostale sve. Ljudi koji se na bilo koji način zakače na tebe, skrenit će apsolutno pažnju na sebe. Da.
ljudi koji budu te prokomentarisali u dobrom i u lošem, imaće i simpatije i antipatije, znači, čas od ovih, čas od onih. Da. I ti si sad trenutno u zadruzi najupečatljivija ličnost. To i ja kažem. Sa najjačim... Jel ti nije ladno? Nije, smutio sam noge. Najupečatljivija ličnost si ti. Zato moraš da paziš pri tome sve tvoje ima duplu, odnosno troduplu, četvoroduplu težinu. Zato što nosiš ime, znači Dejana, pa će to se poveže car, pa da se poveže Dalila, pa se poveže David. Sve redom. Cijela kompletna priča. Kaže na meni, ma, ne mogu meni ništa, ja ovo, ja ono. Ja kažem, reko, trebala bi malo, reko, naš, ono, eto, reko, vas dvije ste tu, držite se toga i pazite na ovo. Kaže ona kao, ma da, da, da. Ali ovaj, i onda neki potpuno levatski. Da. Neki, pošto ima te levatske izjave, znaš. Čuo sam. Ja sam izdala ima 27-8 godina. Mislim, kad ja meni rekla da ona ima 23-4 godine, na 98. godište. Dobro, djelo je stariji. Ja sam tek onda, pa i djelo je stariji. Mislim, izgleda stariji. I Raub, i dugo godina je ona već na televiziji, došla je. I je neka kaže, bila Švica, bila vano, bila tamo. I rabota 100 godina i ajde, da. Razumiješ, šta? I radi duge godine i sve redom, da. Razumiješ, tako da, na mene djelo je kod ima 30 godina, lagano. Da. Razumiješ. Ali ja sad kapiram da je to riba od 30 godina koja je prošla sve to, a ne može ništa objasniti. Skapirao sam ekstremno glupa, onda sam skapirao da nije ekstremno glupa, nego da je, ajmo reći, klinka, ali da malo je isfurana i mislim da je bitna, ne možeš ju objasniti.